Poštovani gledalci, ja sam Vojin Radovanović, danas za Srbin Info govori Jovan Radenković, autor dokumentarnog filma Hristovim putem. Jovane, hvala ti na tome što govoriš za Srbin Info. Hvala tebi što si me pozvao. Film Hristovim putem je, dakle, kao što sam rekao, kratkometražni film, dokumentarnog karaktera. Tako je. O čemu se radi u samom filmu, koja je tematika? Tematika samog filma je, kao što vam i sam naziv kaže, znači radi se o nekom, da kažemo, verskom žanru, gde smo se bazirali na to kako je nastao u prvom delu manastir, zato što imamo dva dela, imamo prvi deo Devina voda i drugi deo koji smo snimali skoro, to je ovaj posljednji, to je ovaj, kao što si ti rekao, Hristovim putem. U prvom delu smo ovaj, radili, više smo se bavili samim manastirom i tim delom priče, a u drugom delu smo već počeli da pričamo o samom monaškom životu, kako izgleda jedan monaški život, koje su njihove, da kažemo, neke dakle, koji tačno rituali, manastirom ste se bavili? Devina voda, manastir na Kosovu, koji se nalazi na putu prema Zubinom potoku, prema opštini Zubin potok. I kako te baš ta tema zainteresovala? Pa, zato što sam se upoznao pre 3-4 godine sam se upoznao sa ovaj Fotijem. Inače, Fotije je ovaj monah s kojim sam i radio taj film. U njegovu pomoć smo sve to realizovali i on je jedini monah u tom manastiru. Tako da sam, ovaj, odmah smo kliknuli, dogovorili se ovaj, pre pa koliko imate 4 mjeseca odradili taj prvi deo i drugi deo smo ovaj, napravili ovaj, zadnjih 10 dana i mislim da je sve ispalo ovaj, po planu, tako da u tom pogledu smo odradili posao. I kako izgledalo snimanje pa i prvog i drugog dela filma? Pa snimanje uvijek izgleda zanimljivo, mislim to je moj glavni deo, najviše volim to da radim. Ovaj, to je nešto što mene pokreće, tako da sam ovaj, tu se najviše izbaci neka moja kreativnost. Ovaj, naravno, pored scenarije, pored režije. Ovaj, pre svega smo došli na lokaciju. Lokacija je, naravno, kao što sam rekao, njegov dom, to jest on živi u konaku pored samog manastira Devina voda. Tu smo, ovaj, dođemo negde ujutro oko 12, 11 se dogovorimo. Prvo, naravno, on je jako gostoprimljiv čovjek, tako da Foti je jedan ovaj, veliki pozdrav za njegovim putem. Sa njim se ovaj, prvo naravno dođe u njegovu terpezariju, pojedemo nešto, popijemo, pripremimo se za snimanje. Ja namontiram opremu, on ode, ovaj, naravno, pripremi se za kadrove i tu naravno nasledi samo snimanje. Kako si upoznao sa Fotijem? Sa Fotijem sam se upoznao igrom slučaja na jednom slikanju. Ovaj, bio sam unajmljen od strane jednog drugara da fotografišem njegovu prosidbu. Kao takozvanu slučajnu prosidbu, gde sam ja trebao da budem kao neki ovaj, tajni fotograf tamo pored manastira i on je doveo svoju devojku i ovim putem ih pozdravljam, gde sam ja trebao znači, kao tajno da ih fotografišem, napravio fotografije i tu sam se upoznao sa ovaj, Fotijem, tako da od tatle ide cela ova priča. Rekao si mi pre samog snimanja ovaj, da ti je jako draga muzika koju si iskoristio za taj film. Tako je. U pitanju je muzika Divne Ljubojević. Inače, potpuno sam slučajno pronašao muziku. Ovaj, uglavnom, nisam uopšte se dvoumio. Kad sam ušao u tu određenu, ovaj, određeni taj video sa tom njenom muzikom, bilo je, znači, odmah sam znao da ću to da iskoristim, jer je prosto, mislim, radi se o slavoslovije, Hristos Anesti se zove pesma, to jest pojenje ovaj, Divne Ljubojević, koja je bila bukvalno, mislim, moja glavna stvar za ovaj film što se tiče muzike. Znači, to sam odmah na prvu loptu ovaj, odredio da ću da ubacim u film i mislim da, ovaj, da je upotpunila celu ovu priču ovog filma. Dakle, oba dela su tvoje autorsko delo. Šta si sve radio na filmu? Mislim, pa, koje su to bila zaduženja? S obzirom da sam sve radio sam, mogu da kažem da sam sve radio. Mislim, pored, naravno, muzike, u prvom delu je korištena srpska pravoslavna muzika, pojenje naših monaha, ja mislim, iz Crne Reke. I u drugom delu sam iskoristio, naravno, kao što sam rekao, muziku Divne Ljubojević. A što se tiče oba filma, tu sam radio, naravno, režiju, fotografiju, taj glavni deo ovaj, fotografije, jer ovaj, time se inače bavim. Tako da sam, ovaj, mogu da kažem, montažu, jer sam sve radio takođe i montirao. Tako da su potpuno autorski, kako ti voliš da kažeš, filmovi, u fullu su autorski, tako da, ovaj, što se kaže, sve sam sam uradio. Aha. Mislim, to je bio negde i plan, jer, jel te, hoću da ceo taj paketić, to ja volim da kažem, zaokružim da bude cela moja priča. Iz moje neke fabrike.
Da. Dakle, rekao si prvi deo se bavio samim manastirom, u drugom delu si se više bavio monaškim životom. Tako je. Ajde čisto da kažem tako, zagličaš malo, kako se to kaže, mašu našim gledocima, da ih zainteresuješ, da pogledaju, rećemo na kraju i gde filmovi mogu da se pogledaju, da ih zainteresuješ za filmove. Koja je priča samog manastira, koja je priča monaha Fotija, ako nisam pogrešio nisi, ime. Koja je njihova priča? Onako, čisto da, kao što rekao, da zainteresuješ. On je zapravo protosinđel Fotije. Dobro. To mu je, da kažem, odlikovanje, ovo se tako kaže. Pa kako bi mogao najlakše da zainteresujem gledalce, mislim, pre svega, neko ko voli, neko ko je pobožan, da kažemo, ili neko ko je zaista okrenut veri, a pa i ljudi koji nisu toliko okrenuti veri, mislim da će im se svidjeti ovaj film, možda promene to njihovo mišljenje. Uglavnom, ja mislim da je najlakše objašnjeno to što će da zainteresuje nekog u ovom filmu, je ta neka otadžbinska, ne otadžbinska, nego bolje rečeno, ta neka ljubav prema veri, od strane pre svega Fotija, a kasnije i mene, jel te, koji sam toliko zaljubljen da radim filmove vezane za veru. Posebno sam inspirisan ruskim filmovima, pošto svi znamo da ima masa ruskih filmova koja je vezana za veru, to jest da je pobiblijski rađena. Da. Tako da sam možda i odatle najviše inspirisan bio i mislim da će svakom da se svidi ovako nešto. S tim da prvi deo traje malo duže, traje 20-ak minuta, a u drugom delu smo gledali da sažmemo to sve u nekih 5-6 minuta, da ubacimo i mislim da će se svakom dopasti. Pre svega je tehnički ispalo po meni jako, po mom mišljenju jako dobro, tako da mislim da će privući pažnju vizualno, a naravno i iza te vizualizacije postoji ta neka priča koja će zainteresovati gledalce. Film može se pogleda gde? Filmove možete da vidite na mom YouTube kanalu i ima ih i na mom Instagram profilu. Zapravo ovaj drugi deo sam izbacio na Instagram profilu, a imate i mogu da pogledaju i na YouTube kanalu koji možete da ostavite ispod, a i Jovan Rav se zove, sa double V. Ti si inače, osim što, eto, baviš se filmom, baviš se fotografijom, tako, baviš se slikarstvom, Dizajnom malo, da. Čak ne mogu zapamtiti sve da... Da, sve strane, onako... sve strane. Mada ja kažem, to je sve, ima tu dosta toga, ali opet postoje te glavne stvari, to je film, fotografija, to mi je prešlo u broj jedan. Inače si iz Kosovske Mitrovice. Tačnije da se ne naljute moji sugrađani iz Zvečana. Iz Zvečana. Koliko vam dole na Kosovo i Metohiji znači crkva? Pa mislim da je Kosovo možda i jedno od najvećih uporišta vernika u cijeloj Srbiji. Tako da sama ta rečenica mislim da će dovoljno da ti dovoljno pokazuje koliko je zapravo bitno sve vezano za crkvu na Kosovu. Tako da pre svega u Mitrovici crkva Svetog Đorđa, pa onda u Zvečanu su takođe Svetog Đorđa. Tako da su sva ta uporišta jako bitna za Kosovo i za samu veru na Kosovo. Da, da. Ja bih pozvao same gledalce da pogledaju oba dela filma, linkovi će biti... Linkove možete staviti ispod, još jednom kažem, mogu da odu i na moj kanal Jovan Rav sa double V, tako da mogu i tamo da pogledaju. Tamo mogu da pogledaju, pozvao bih i da pogledaju tvoje fotografije na tvom Instagram profilu. Da, mogu, to je takođe Jovan Rav, samo sa 2 N. Malim slojima, tako da mogu da pogledaju. Da. Kako biraš ono što ćeš da fotografišeš, ono čime ćeš da se baviš? Kako biram tematiku filma? Tematiku filma, tematiku fotografije, tematiku slika. Da, skonto sam slika, da. Pa ja pre svega volim da sednem, znači kad ništa ne radim, i tako odjednom mi dođe ideja. Znači to se odjednom desi. Kad to klikne u glavi, onda ja to polako preko noći, u toku dana, jednog celog... što se kaže, ispečem u glavi i onda sutra, prek sutra, kad sebi kažem, onda to realizujem. Pre svega, za fotografiju to ne ide toliko planski, jer film kad radiš, film radiš prosto, moraš da misliš na milion stvari. I na zvuk, i na boju, i na kadar, i na režiju, i na scenario, i na sve apsolutno, i na muziku, najbitniji deo. Po mom mišljenju, jedan od jako bitnih delova je muzika u filmu. Tako da, i dosta sam bio inspirisan s tom od drugih filma, posebno, kažem ti, iz ruske kinematografije. Tako da, a što se tiče fotografije, tu se dešava sve malo brže. Prosto, ajde, kad kažem, ako tu neku dokumentarnu fotografiju koju sam radio ovde u Beogradu, baš ono dosta,
prosto izađete sa fotoaparatom i gledate sve ono što vam je najbliže. Fotkate beskućnike, ljude koji prose, onda neke bogate ljude, onda ljude sa maskom, evo sad zbog korone i tako, znači dosta to ide onako fluidno. Čisto da bi gledalci dobili, onako da kažemo, bolju sliku od tebi, ti imaš koliko godina? 18 godina imam. I već se baviš s tim? Pa da, ja, mislim, fotografijom se bavim već 5 godina, 5 i po godina, još od osnovne škole sam sve to zavoleo, naravno i sam odmah mogu sve to da kupim. Ovaj prvi aparat sam dobio od roditelja, kasnije sam naravno sve sam izgradio, što mi je jako drago. I ovaj naravno i njima, a što se tiče ostalih stvari takođe, mislim što sam mlada počeo sve to da radim, mislim da bi bilo dobro da svako u svom poslu malo požuri, tako ovaj tako rečeno, da bi sve to na kraju došlo na svoje i da bi bio dovoljno spreman za neke buduće godine i dane. Interesuje ovako za kraj filmu, negde kažemo ono što je tebi bilo najzanimljivije od onoga što si snimio. Možda neka priča, monaka fotija, možda neka priča o manastiru, možda nešto što nisi ubacio u film, a šta ti je bilo najzanimljivije? Najzanimljivije mi je bilo to što manastir, glupo je reći, nije poznat, ali nije toliko viđen manastir, nije toliko posvećen manastir, jer se nalazi, prvo na Kosovu ima jako puno manastira, ali se recimo za Devinu vodu zna nekolicina ljudi koji nisu iz tog prostora, tako da oni dolaze tamo. E sad, gde se on nalazi? On se nalazi na putu prema Zubinom potoku, da. Na, da kažemo, spirali koja te vodi na u Zubin potok, pošto je to onaj klasičan planinski put. Znači, ona se nalazi tu i prosto mene je najviše zainteresovalo i bilo mi najzanimljivije to što ona nije toliko uviđena i to sve. I onda sam došao na ideju da to napravim. Naravno, pored toga i priča, u drugom delu i priča Fotijeva, koja mi se dosta svidala jer on je jako mlad. Koliko da, godina? Pa od 30 godina ima Fotije i jako je posvećen tom svom, da kažemo, poslu. I svakog dana kod njega kad odete imate sve spremljeno. Pogotovo, on je jako dobar kuvar, tako da dobijete i hranu, dobijete kafu, dobijete, ima svog psa, da ne kažem. I vjerujem dosta mudrosti može se čuti od njega. Naravno, da, on je u svakom smislu. Koliko je on zadovoljan filmom? Pa on zapravo voli dosta da se smeje sebi kad se vidi u filmu. Aha. Baš udari na smeh i sve to. Mada naravno svidjela su mu se oba filma i što mi je najdraže od svega, znači baš mi je to najdraže od svega, film se svidio i Teodosiju, vladiki Kosovskom. Tako da to mi je jedan od bitnijih stvari. E sad, kasnije su ga pohvalili i drugi neki monasi, ali Teodosije ga je pohvalio, tako da mogu da se pohvalim sad. Aha, pa jako lepo. Da, vidjet ćemo šta će kaže za drugi deo. Je li ovo jedini film koji si snimao do sada? Je li ti ovo prvenac ili si snimao još nešto pre toga? Ne, imam još filmova. Nisu možda ovako tehnički kao što je Devina voda i Hristovim putem, ali naravno postoje tu još filmova kratkih koje sam radio, muzičkih spotova naravno i svih ostalih stvari. Mogli bi ovim da zaključimo razgovor i ovo nekako... Da, napomenem, sad uskoro radim i još par filmova kratkih. Mislim da neće biti svi, bit će bar još jedan vezan za pravoslavlje, da tako kažem. Idem kod Mati Makarije dole na Kosovu, tako da ću kod nje verovatno 99% da snimim još jedan film, vezan za, naravno, za nju i za njen život tamo u njenom konaku. Tako da ću možda to da završim i u planu sam još 2-3 filma vezana za neki socijalni život. Tako da bit ćete obavešteni blagovremeno. Mm-hmm. Drago mi je da je ovaj film naišao na ovako, da kažemo, pozitivne kritike od strane vladike Teodosije. Da. Hvala ti na tome što si govorio za Srbin Info. Hvala vama što ste me pozvali i pozivam ljudi još jednom da pogledaju filmove. Da, pozivam ja ljudi da pogledaju film, linkovi... I fotografije, naravno. I fotografije, možete. Linkovi do YouTube kanala, Instagram profila Jovanovog će biti u samom opisu ovog videomaterijala. Do sledećeg slušanja, gledanja iz prostorije medijske kuće Srbin Info, Vojin Radovanović. Doviđenja.